Marko, razgovarali smo pre ovoga i rekao da će biti veoma teško, ali da će ovako biti teško i da će bez razloga biti nervozna na kraju, to nismo očekivali. Neću o sudijama, ali ovakve derbi mečeve trebalo bi da sude možda iskusnije sudije. Znate da ne volim da pričam o sudijama, ako se buni jedna strana i druga strana, znači da sigurno tu je bilo nečega, znači to stvarno neću o tome da pričam, jer nije ni ekipa Aleksinca zaslužila da sad mi pričamo o sudijama, niti su oni treba da pričaju zbog nas, borili smo se jedni i drugi uslovima kakvi su bili i za jedne i za druge, da kažem. Čestito bi ekipi Napretka na feri korektnoj igri, videli ste da su momci bili za svaku pohvalu i stručni štab do zadnjeg minuta i poželio bih im puno sreću u nastavku prvenstva. Mi smo igrali sa skraćenom rotacijom, kao što smo rekli, Matuć je stegao zube da odigra tih nekoliko minuta koliko je bio i dosta nam je značio, da kažem, pitanje je sad sledeću utakmicu kako će da odigra. Da kažem, bez mnogo raspoloženih igrača, pogotovo za šut za tri poena nas je zakazao, nam je zakazao, ali da kažem, jedna utakmica morala da se vrati, pa dobro, vratila se ovo, znači idemo dalje da gledamo u nove pobjede.